Trip! Pre dve godine posjetio sam pleme Mentavaj, daleko van civilizacije, na izolovanom indonežanskom ostrvu Siberut, u sred Indijskog okeana. Međutim, taj boravak u džungli brzo se završio, jer sam se već drugog dana otrovao pijući nedovoljno prokuvanu rečnu vodu, zaraženu bakterijom iz izmeta divih svinja. Pa sam uz pomoć članova plemena, nakon nekoliko dana groznice, životno ugrožen, nekako uspeo da se izvučem iz džungle. Mnoge priče ostale su nedorečene, a sam život Mentavaj plemena nisam upoznao na pravi način, zbog čega sam odlučio da se vratim među stare prijatelje, ali ovog puta na mnogo duži vremenski period. Mentavaji su domorodačko stanovništvo Indonezije koje živi samo na ostrvu Siberut, baveći se lovom i sakupljačkim delatnostima. I do današnjih dana uspeli su da održe svoj tradicionalni način života daleko od modernog društva. 30 dana u džungli bit će i više nego dovoljno da upoznam jedinstven život ovog plemena koje je na pragu izumiranja. Ponovnog emotivnog susreta, počeo je moj novi život u plemenu. Pa sam odmah prvog dana sa Robom i Pitetom, inače glavnim junacima moje priče o Mentavajima, pošao preko reke u potragu za voćem, gde se baš i nismo proslavili. Ali ne marimo, jer ima još bombona koje sam doneo. Bombone! Da. Andrejeve pustolovine, pratite i na Instagramu. Ovog sunčanog septembarskog popodneva, Ončić će mi pokazati kako se pravi luk za strele. Lepa sila, lepa pasihuđene, kao mageti, lepa i lepa. Dobro, znači sad idemo to da prvo isečemo. Dobro, ajmo. Kad se onim... Doro. Pola. Naravno, ovo je džungla i ništa ne može da se kupi. Pa se sve svodi na prirodne resurse i od njih se pravi sve što je neophodno za život. Lepa ta potom, a ne... I uma, okej, ajmo. Češ ova? Ja? Da, ahu. Ahu, ajde. Ostatak stabla Ončić će iskoristiti da napravi još lukova. Vidite kako ljudi žive u džungli, žive od nje i poštuje. To je u suštini poenta cele priče. Vidi kako je treba. Cool. Ja betan on jane. Biće odlično. Ajmo do ume. Ja. Ajmo. Uma. Ale, vari ta bojki. Aha. Vari. Znači da stanem. Kolakah je bojki. Šta ćeš sad? E sada, obratite pažnju na ovaj moment. Šaman gotovo nikada ne poklanja svoje ogrlice. Deo su njega i vezuju ih za značajne stvari koje su mu se desile u životu. Pre dve godine bio je danonoćno uz mene dok sam se borio sa groznicom, izvodio razne rituale i molio se za mene. Stvorena je posebna veza, a svojim povratkom pokazao sam mu da mi je zaista stalo do našeg neraskidivog prijateljstva, zbog čega mi je poklonio ovu ogrlicu i učinio mi veliku čast smatrajući me jednim od njih. I ta. Okej. Nije lako biti Mentavaj. Čim dobiješ postaneš deo njihovo pleme, loma te uposle. A ispred ulaza u samu umu, on će je prionuo na posao. Upijem svaki njegov savršen pokret, dok prvo sekirom, a kasnije mačetom i specijalnim nožem skida deo po deo drveta. Nakon što ga je sekirom podelio na dva dela, izabrao je ono za koje smatra da je bolje. Par puta ga mačetom dodatno oblikovao i isekao na željenu dužinu. Primitivnim nožem skidao je višak kako bi luk bio savršeno savitljiv, da bi na kraju privezao specijalnu vrstu ratana, čime je konačno završen. Da vidimo. Kaku? Kaku formi, dobro, to je za mene.
Napravio mi je ovaj luk koji ću moći da nosim sa sobom. Naravno, vama možda ovo ne izgleda kao luk, ali kada dođem u Srbiju da mogu da stavim u kofer, ovo samo treba malo da iskrivim i da navučem i dobijam pravi luk. Pa su robagata? Mene. Strelu ćemo neki drugi dan. Imamo vremena. Nećemo da se forsiramo. A pre nego što nastavim priču, ostao sam vam dužan objašnjenje ko su zapravo sva ova deca. Svi oni su ončevi unuci. Neki žive tradicionalno u umama u džungli kao i sam onči, dok su neki u primitivnim selima na obodima te iste džungle uz reku. Ako dede, dođu s vremena na vreme, tako da su tokom mog boravka stalno dolazili i odlazili. Vreme je za predstavljanje. Ovo su moji stari drugari iz plemena Mentavaj. Old friends, stari drugari. Roba, Pitet. A ovo su moji novi drugari koje ćemo upoznati. Tako. I oni će se sad predstaviti, bit će mi pravo zadovoljstvo da mjesec dana provedem sa njima. Malo su sada, onako, malo su stidljivi. Dobro, Roba i Pitet nisu toliko stidljivi, oni su već, tako, oni su već dva šmekera, vidi. Dok su ovo troje malo još stegnuti, ali ima vremena da se upoznamo što bolje. Sad će se oni lepo predstaviti, tako da moja mentavaj avantura može da počne. Oni ko su na Pitet. Okay. A gleda, niko si na Pitet. Oni ko su na Pitet. Okej, okay. ajde. Moskito. Ajde, moskito. Oni ko si Roba. Oni ko si Roba. A nisi Roba, bro. Nisi Roba, kako se zove? Ka se onim? Djali. Djali, oni ko si Djali. Okej? Okay? Okej. Okay. Oni ko si Djali. Oni ko si Lejme. Oni ko si Djuli. Ti Djuli? Thank you, mesura bagata. Super, odlične smo. Ali to nije sve. Imamo i bebu Johnny-a. Sa godinu, on je najmlađi. I tek je prohodao. Patabana po umi poput pravog džina. A s vremena na vreme i puzi. To mu još uvek bolje ide. Sa najmlađima prošao sam jako bitan deo našeg upoznavanja. Oslobađanje straha od kamere. Ali... Ukoliko malo bolje pogledate nju, vidjet ćete kako ovaj, lagano beže od mene. To je zato što se još uvijek nije oslobodila. Ali, naravno, toliko dece u svetu sam upoznao, tako da ovaj, uvijek znam kako pridobiti decu. To su razni slatkiši, keksići i ostale stvari. Keks! Tako da ćemo da podelimo zajednički ovaj keks. Zato što smo bili dobri pred kamerom, je li tako? Tako. Tako je, vidiš. Tako je. Tako, već se vidi ovaj, da se znamo dosta godina, je li tako? Tako je. E, keks. Lijeku kilo! Keks je uvijek dobar. Ovo je vaš neki lokalni, tako da to volite sigurno. Uuu. Trema je još uvijek prisutna, pa ću malo da se našalim ne bilim iz mami osmeh. Očigledno sam uspeo. Samo za mene ovo. To je dobro. Ali bi još neko teo keks, a? Of course. Za tebe, evo, lepotice. Ne za tebe, prvo ladies, pa onda budem. Ladies, devojčice, prvo ona i ona, uzimaju pa onda vi. Izvoli. Izvoli. Ne. Izvoli ti. Julija. Julija. Julija, ko si Julija? Julija. E, kako se ti ono zoveš? Lejme. Lejme. Izvoli. Pitet. Pitet. Kako si vicka sad? Roba. Roba and Roba. Roba. Ha? Roba. Djali. Djali. Rekao si Roba malo pre. We are friends. Friends. Ali se, kako kažete mentavaj friends? Alej. I mentavaj alej. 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 Naravno ništa bez Aman Ončija. Aman Onči. Deda. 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 The big boss. Of course. Naravno da će... Manalam? Ovdje u plemenu svi vole dedu keksi, bomboni, sadko, tako da se čim otvori nešto, nema to dolaze samo deca, već i odrasli.
Mananam? O-o! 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 Možeš dva zato što si ovaj poglavica. A i znamo se. Šaman? Dos. Dua. Šaman dua. Ja. Mananam? Wow. Alejnu? Alulokada. Maigirako, malejnu. Malejnu? Alejnu, maigirako dotri. Ne znam što si rekao. Evo je sve za tebe, evo ti, nemoj da prospeš sad. Ala. Evo je. E, a vas dvojica. Idemo. Ajde. Idemo strela, vežbamo sad, nemoj da jedemo mnogo. Ajde, po strela i onda idemo. Ala pana. Dakle, vreme je za luk i strelu. Ajmo da se ponašamo lepo. Staćemo ovde. Pazi ti s tim, vidi gde ćeš da mu udariš, ha? Sad ti je smešno. Došli smo ovde na doma kume da bismo vežbali gađanje lukom i strelom. Naravno, sa decom ću da vežbam gađanje lukom i strelom, a za nekoliko dana ću sa odraslima da krenem u lov. Tako da ćemo malo ovde sada da vežbamo. Oni će mi pokažu kako se radi. Ajmo, znači, prvo ćemo gađamo ovo drvo ovde, jel tako? A kako si rekao da se ja zovem Andrej iz Mentavaj? Džori. Sad sam Džori? Džori. Kad se onim Džori? Džori. Dobro. Eto, sad sam Džori. Without borders with Džori. Bez granica sa Džorijem. Ne, nema Andrej. Andrej ne postoji. Nema. Samo Džori. Da pojasnim. Džori je mentava ime. I zovu me tako, jer kako kažu, Andrej nije bilo dobro prošli put. I mogao sam da umrem od zlih duhova koji su me zaposeli, a ni sam šaman Onći nije mogao da ih istera. Zato je promjena imena u Džori dobra i kažu da sada neće biti nikakvih problema, jer sam jedan od njih, a sama ogrlica koju mi je Onći poklonio ide u prilog celoj priči. Zaštita od zlih duhova, ali i znak pravog prijateljstva. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Gađat ćemo ono drvo, ajde, znači sad vas dvojice gađate drvo, ovo je meta i to tako onda treba mi pokažiš kako se drži, ajde, da vidim kako se drži. Ajde. Tako. Staviš taj prst tu, dobro. Aha, dobro. I gađaš drvo, znači drvo moraš da gađaš, ajde. Nemoj promašiš da se blamiraš. Uuuu, bravo. Ajde. Ajde sad ti da vidim kako će gađati. To treba pogoditi. E, dobro, daj sad donesi meni da ja gađam. Sad ja moram vežbam, vas dvojice ste već prošli taj stadion, znači sad ja u suštini verovatno će se propisno izblomirati sad pred decom, ali treba velika verovatnoća će promašiti ovoliko drvo, ali s obzirom da imam iskustva sa bušmanima, mislim da mi ovo neće biti problem. Sad ćemo da vidimo. Ja dobro držim ovako? Yes. Yes. O-o. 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 Ovako? Ako. Ajmo. Pa, to je kao nešto, a? Morali smo promijenim ugao, zašto sam promašio ovdje? Ovoliko drvo sam, mislim nisam ga promašio, pogodio sam ga, ali to nije to, mislim, ne može ovolika životinja bude, s obzirom da ćemo loviti majmune. Alo, momci, ja pričam. E, sad bi trebalo ga pogoditi. Ajmo. E, ovo je već pogodak. Sada idemo sljedeći stadijum, ne ovo drvo, nego idemo neko već, tanje onako, da ne bude ovoliko veliko, važi? Ajde, Džori ide vamo. Džori mora ideo. Dobro, ajde Džori, idemo vamo da tražimo ono drvo tamo. Idemo na ono manje tamo. Ovo manje ćemo da gađamo. Odavde ćemo. Ajmo. Ajmo Pitet. Pitet. Koje gađam? Koje? Pokaži mi koje gađam od ove dva. Koje? Ajde ti prvi da vidim. Promašio si. Kaži promašio. Promašio. Promašio si. E, sad ću ja da vidim. Džori! Jej! A? Šta kažeš? Jesam spreman za lov? A, jesam. Ajde, nađemo strele pa ćeš ti sad da gađeš. Evo ti, ovo ja ću da nađem. Samo da nađemo gde je ovo. Domaj. Sad moramo ovo tako, znači pogodili smo jednom, sad moramo da se vežbamo ukoliko dođe neka životinja blizu. No Džori, no roba.
morat ćemo ponovno. Treba da pogodimo ovu ovde. Gađamo ovu tanku stablo. Ovo je prilično dobra meta i nije jednostavna i laka. Tako da ćemo da pokušamo ovde da gađamo. Prvo vas dvojica, pa onda jel. Smem ja da stojim ovde? Ne, bolje da ne. Ajde ti bolje gađi, kako si precizan, ajde da vidimo. Da ćeš pitan bolje. Pero, na mi gini. Aha, dobro, ajmo da imamo tebe sad. Dobro, ti si mlađi, imaš vremena, ajde donesi strelu, daj da ja probam sada, da vidimo. Znači, ako ovo pogodimo, spremni smo za odlazak u umu. E! E! Šta je? Pa šta ima veze? Pokušat ću još jedno. Ja imam pravo na dva puta zato što sam ja gost. Ajde roba, brat. I ne znam gde si ostavio sad to. Dalje, Reon. Moramo, tražimo strelu. Nema, nema! Nema! Šta je smešno? Šta? Moje brade, šta? Nemoj me diraš, to mi je ogrlica. Ovo, te u slučaju da promašim sad još jednom. E, znači imam pravo na popravni i ovo ako pogodimo, gotovo, danas završili smo. Vidiš, ne vredi. Nisam ušao u fazon, nisam uhvatio onako kako mi je vaš deda rekao. Dori! A znaš zašto to? Kad sam ubacio strelu ovdje ovako pa je, znaš, znoja sam. A nisam navikao na ovu tvoju strelu, znači više mi prije ona njegova. Evo sad ćemo, ako sad ne pogodim stvar, ajde. Ajmo malo da navijamo. Dori! Je, Dori! Idemo, umu, uma. Ko promaši, nosi kameru nazad. Noći ćeš kameru. Ajde ti, pogodi bolje da ne nosiš stativ. Tako je, znači ja ništa ne nosim. Ti nosiš kameru, ti nosiš stativ. Ja sam otišao, kamera je tamo, pokupite je, važi. Jel važi? Važi. Važi, dobro, čao. Da. Naravno, pre povratka u umu, iskoristili smo blizinu reke i odmorili. Dok nas komarci nisu pronašli. A u umi vreme je za crtanje. Pored bombona i cigareta, doneo sam drvene bojice, olovke, sveske i blok za crtanje. Pa će Roba i Pitet pre svega, s obzirom da najviše vremena provode sa mnom svaki dan, na hartiju preneti svakodnevne dogodovštine. A na kraju ćemo nakon 30 dana napraviti pravu malu izložbu. Do tada, vredno se radi. Umetnici na delu. Za to vreme, beba Johnny kao i uvek bio je u nekom svom svetu. Pala je i noć, kažu hladna, a iako ima sigurno preko 20 stepeni, razumem ih. Pa su jedine duge nogavice i majice već navukli na sebe. Ovo je nešto što ćemo da praktikujemo svako večer. A to je da ćemo posle svakog snimajućeg dana da vidimo šta smo uradili, jel' tako? Tako je. Tako je. A, moskito, a? A, bilo dobro, a? Dobro je ispalo. Puni utisaka, ali i umorni, spremni smo za spavanje. Ali pre toga... Pesma za laku noć. Ako hranjala.
La manusia biasa, aku yang buat hatimu tergetar. Cinta karena cinta, tak perlu kau tanyakan. Tanpa alasan cinta datang dan bertahan. Cinta karena cinta, jangan tanyakan mengapa. Tak bisa jelaskan karena hati ini telah bicara. Tak bisa jelaskan walau hati ini dalam bicara. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu.